Jovana, kakvo je postizborno raspoloženje u Novom Sadu? Gorane, pa nema nekakvog utiska da imamo pobednika za sada kada su izbori u pitanju. Kao što znamo, danas je Đurđevdan, mladih na ulicama ima, ali reklo bi se da su oni više nekim drugim povodom izašli večeras, a da nije u pitanju slavlje ili bilo kakva izborna atmosfera. Čuli smo od vas da se najviše u Beogradu slavi u Socijalističkoj partiji Srbije, slobodno možemo da kažemo da je tako i u Novom Sadu. Iz štaba ove partije koja se nalazi neposredno u našoj blizini, do pre nekoliko minuta čula se pesma Mitra Mirića Ne može nam niko ništa, međutim evo kako čujemo, tamo još uvek ima muzike. Oni zaista slave, kažu da imaju i zbog čega, jer oni jesu na trećem mestu kada su u pitanju izbori u pokrajini. Za sada je otprilike negde oko 26% glasova, kako smo saznali od Demokratske stranke, obrađeno i prvih pet stranaka koje će biti dominantne u pokrajini u naredne 4 godine su Demokratska stranka, zatim Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije, Liga socijaldemokrata, ali i Savez vojvođanskih Mađara. Prema sadašnjim rezultatima u pokrajinsku skupštinu će još ući i Demokratska stranka Srbije, kao i Srpska radikalna stranka, dok, kako nezvanično saznajemo, URS se još uvek bori za cenzus u Vojvodini. To su otprilike neke informacije. Mi ćemo naravno nastaviti da pratimo šta se dešava u štabovima, ali za sada svuda je mirno. Svi još uvek čekaju neke završne konferencije koje će se održati oko 12:30 posle ponoći. Međutim, znamo, čujemo, SPS slavi. Studio. Hvala ti, bila je uživo iz Novog Sada naša novinarka Jovana Štetin, a sada idemo da proverimo kako je postizborno raspoloženje, atmosfera u Nišu. Tamo je naša koleginica Gordana Bjelecić. U Nišu je nastala, rekla bih, prava zbrka sa brojanjem glasova. Evo, 4 sata je prošlo od zatvaranja biračkih mesta, a stvarno se ne zna ni jedan jedini podatak. Stranke saopštavaju uglavnom ona biračka mesta, samo po neka biračka mesta i to na kojima su oni sami dobili najviše glasova. Tako da u ovom trenutku ne znamo ni ko je dobio najviše na predsjedničkim, ni parlamentarnim, ni na gradskim, ni na opštinskim izborima. Inače, ovde niko ne slavi i u strankama je, kažem, takva atmosfera, ima dosta novinara, ima dosta njihovih članova, ali su onako svi prilično zbunjeni, svi iščekuju da čuju nove informacije, a tih informacija još nema. Na ulicama mirno, samo mladi, oni su tu nekim drugim povodom, to stvarno nema veze sa ovim današnjim izborima. Dakle, očekujemo da čujemo rezultate, kažu oko 12:30 će se nešto znati, ali videćemo.